ste došli da prisustvuje jednoj našoj kratkoj prezentaciji. Moje ime je Milan Kostić, ja sam inženjer prodaje u firmi Vilo Beograd, sa mnom je tu i kolega Stefan Čubrović koji je marketing menadžer naše kompanije. I ja ću pokušati ovako u nekom kratkom vremenskom periodu da vam predstavim kompaniju Vilo kroz naše rešenje u sistemima vodosnabdevanja i otpadnim vodama. Vilo kao kompanija je tokom svog razvoja uvek prednjačio u nekim svojim inovacijama i izbacivao na tržište u tim različitim oblastima, u svim različitim oblastima u kojima je delovao, tako i u sistemima za odvodnju voda i vodosnabdevanje određene inovacije, tako da ovde može na ovom slajdu da vidimo kako je tokom godina, znači u određenim godinama su neki proizvodi ovako bili, da kažem, vodeći za to vreme. Ja bih tu ovde, ajde sad ovako u nekoj novijoj prošlosti, da kažem, pomenuo bilo jednu port rešenje za kompletne pumpne stanice sa odvojenom separacijom čvrstog materijala, tako da isto i kao ove bunarske pumpe u kolak full akt izvedbi, ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Za sve te naše proizvode, Vilo kao globalna kompanija svetskih razmera, znači imamo ispitne stanice na svim kontinentima, tako mogu reći, na kojima se ispituju ti naši proizvodi i izdaju određeni sertifikati i verifikuje njihov rad. Tako da, znači, počev od Nemačke kao naše, da kažem, matične zemlje, gde je i Vilo kompanija sazidala svoje osnove preko ostalih, da kažem, kontinenta i zemalja. Ovde možete videti na ovom slajdu kojim se to količinama vode rade i o kojim snagama pumpnih agregata. Kao što sam i na početku rekao, Vilo kompanija nudi kompletna pouzdana rešenja kako za vodozahvate, vodosnabdevanje i povišenje pritiska, tako za tretman otpadnih voda i sakupljanje i transport otpadnih voda. Znači, u svom tom jednom procesu pruženja, da kažem, vode kroz sisteme mi možemo da damo određene rešenja. Tako recimo, u jednom kompletnom gradu, odnosno počev od vodosnabdevanja, da li su to bunari, vodozahvati, preko tretmana voda, povišenja pritiska i navodnjavanja poljoprivrednih gazdinstava. Što se tiče samog tog dela proizvodnog programa koji obuhvata neke vodozahvate, tu možemo da ponudimo počev od potapajućih bunarskih pumpi, različitih kapaciteta i različite konstrukcije i različitih materijala koji se koriste u njihovoj izvedbi, zavisi od toga šta korisnik, odnosno kakvi su zahtevi sa tržišta ili zahtevi od klijenata, tako preko ostalih pumpi nekih drugih karakteristika, znači pumpi sa deljivim kućištem, NOR pumpi i nekih specijalnih polder pumpi, ali naravno, pošto kažem da nudimo rešenje, nisu samo pumpe u tim rešenjima, nego i upravljački ormarići, odnosno njihovo upravljanje za sve, da kažem, ove modele i serije pumpi koje sam malo pre napomenuo. Naravno, na ovim slajdovima vidjet će nekoliko, zavisno od primene samih pumpnih agregata, vidjet ćete i o kojim se protocima i kojim se naporima radi, to je ono što definiše jedan pumpni agregat. Što se tiče vodosnabdevanja i povišenja pritiska, naravno i tu smo prisutni i, da kažem, imamo jednu od vodećih uloga na svetskom tržištu, bez obzira da li se to radi u povišenju pritiska, znači u nekim zgradama, stambenim, poslovnim, ili u vodosnabdevanju čitavih naselja ili čitavih gradova, zavisi, znači, od toga šta je potrebno tržištu. Tako da ovaj program naših proizvoda se koristi za
vodosnabdevanje, da li su to pumpe single, znači velikih kapaciteta, ili su pumpe za povišenje pritiska, da li su to frekventno regulisane ili bez frekventne regulacije, ili su to čitavi sistemi koji služe za povišenje pritiska, pumpe kaskadno vezane, znači da li to 1, 2 ili 3, 4 sa kompletnom automatikom i svom potrebnom armaturom kao što je na ovoj slici ovde. Naravno da ovo nije samo puka priča, evo ja ću kroz celu prezentaciju napomenuti nekih par referenci. Mi smo se u prezentaciji zadržali na ono što je recimo za nas bitno ovde u Srbiji, tako da će sve referencije koje budu pomenute biti sa ovih naših prostora, da kažem Srbija i Crna Gora, tako jedna crpna stanica Tašmajdan u Beogradu, u pitanju je pumpa velikog kapaciteta, potapajuća pumpa sa sopstvenim hlađenjem motora, snaga 365 kW je snaga ovog pumpnog agregata. Takođe, u Beogradskoj vodovodu kanalizaciji Bilo Beograd isporučio dosta ovakvih postrojenja za povišenje pritiska, takozvanih boostera. Ovde je samo deo jedan njih, znači ovo su dva postrojenja, svaka od njih ima samo 4 pumpe koje su frekventno upravljanje iz ormana automatski. Što se tiče sakupljanja, transporta i tretmana otpadnih voda, takođe i u ovom segmentu možemo da ponudimo u svakom od procesa, od svakom delu procesa opremu, tako da za sakupljanje i transport otpadnih voda postoje različite serije pumpi. Ove prve dve su recimo mogu da budu potapajuće ili ne. Ovo su nadzemne, znači pumpe koje rade na suvo. Kompletna rešenja koja se koriste, znači cela pumpna stanica sa automatikom, rezervarima, pumpe za građevinarstvo i tako dalje. Naravno, ovde se vidi koje su to snage i koji su to kapaciteti. Znači, bez obzira da li se radi o samopumpnim stanicama, o celim niskopritiskim, celom sistemu kanalizacije, tako da, ili o drenaži, znači Bilo kao kompanija može da ponudi celo rešenje i ceo sistem. Što se tiče tretmana otpadnih voda, što je, da kažem, kod nas ovde u Srbiji sada aktuelno, sve više i više u svim gradovima i manjim i većim dolazi do toga da će biti ili su u fazi izgradnje ova postrojenja. Znači, takođe i ovde možemo da ponudimo pumpe različitih kapaciteta i od različitih materijala, tako da i pored različitih miksera, sporohodnih, brzohodnih, sa velikim rasponom lopatica, takođe i aeraciju, sisteme za aeraciju i tako dalje. Znači, i ove MBR procese, tako da u celom jednom takvom postrojenju možemo da ponudimo našu opremu. Što se tiče nekih referenci, evo par referenci, znači za prečišćač otpadnih voda u Budvi. Ovde možemo videti, znači to su nekih 20-ak miksera isporučeno za taj prečistač. Prečišćenje otpadnih voda ADA, ovde je na slici ovako interesantno, ovo su pumpe za otpadnu vodu sa izvedbom na suvo, sa sopstvenim hlađenjem. Postrojenje otpadne vode Pećinci, takođe, pored nekih miksera, to su 4 komada, ovo su pumpe FA 6 komada i tako dalje. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda Šabac, takođe i pumpe i miksere brzohodne i sporohodne Bilo isporučio ovom prečistaču. Takođe, evo i ovde da napomenemo kao Beogradski vodovod i kanalizaciju kao jedan najveći sistem, da kažem, u zemlji Srbiji. Mi imamo dosta saradnje sa njima i ovo je jedna crpna stanica u kojoj su veliki kapaciteta pumpe. Mislim da svaka je 37 kW, ako se dobro sećam,
jedna crpna stanica na Dorčulu koja radi već duži niz godina bez zastoja i bez ikakvih problema. Evo još jedna crpna stanica koja je malo novijeg datuma, isto za Beogradski vodovod i kanalizaciju. Znači, ovde su pumpe veće kapaciteta, što možete videti u odnosu na ovog ovde gospodina rukovodca koji stoji ovde u crpnoj stanici. Kroz cijelu prezentaciju napominjem to da možemo da ponudimo celokupna rešenja, počev od transporta otpadnih voda, da li su to potapajuće pumpe ovog tipa ili su nadzemne pumpe, odnosno pumpe koje rade na suvo, do recirkulacije, aeracija, MBR proces i naravno mešači, odnosno mikseri za postrojenje u kojima se oni koriste. I naravno sve to kao bilo je uvek potencirao uštedu energije i tako da mi uvek i u pomoći projektovanju se trudimo da uz zadovoljavajuće faktore, odnosno sam proces, koristimo što manje energije, odnosno da budu ti naši uređaji sa što manjom konzumacijom električne energije. I na kraju, ovako još samo slajd 2, u smislu da, pored ovih procesa koje sam napomenuo, mi naravno imamo pumpne agregate i za industriju, i tako da smo, što se tiče Srbije i Crne Gore, teritorije na kojoj mi pokrivamo, bilo Beograd, isporučili opremu, znači i za KGH instalacije i opremu za odvodnju i vodosnabdevanje u mnogo toga, tako da ovde samo su neki od naših klijenata napomenuti, ovo to možete vidjeti na ovom slajdu. Takođe, dosta veliku saradnju imamo sa toplanama, to se kod nas svrstava isto u neku klasifikaciju kao industrija, to je proizvodnja toplotne energije, tako da, eto, pored svih pošto sam ja iz Niša, ja ću ovde pomenuti tu gradsku toplanu Niš, ovo su 3 pumpna agregata, svaki motor ove pumpe je snage 630 kW, a ceo pumpni agregat je težak 5,5 tona svaki od njih. Tako da je to onako bilo, to su inače najveće pumpe tih karakteristika isporučene ovde u Srbiji. Naravno i tu su, što se tiče saradnje u grejačkom KGH sektoru, tu smo sa kolegama isto isporučivali preko programa KFE dosta postanica u 15 gradova u Srbiji, tako da to je bio jedan ovako baš pozamašan projekat za nas. To je ono što bi ovako, da kažem, u kratkom vremenskom periodu mogao da ispričamo o našoj kompaniji, ima toga još mnogo dosta, ali ovo je onako u ovom predviđenom vremenskom roku. Ako ima neka pitanja, slobodno, tu smo i ja i kolega, pa može i posle sesije, tako da hvala vam na pažnju.